Ja guram tebe. I sad se vratimo nazad ovako i onda ideš odavde i tako ideš u krug. Ovo je smor. A peši bre, ne znaš Ne, a znaš i ti tango da odigramo? Nemaju, evo, on nema pojma, ja stvarno ne znam šta se ovdje dešava. Ja sam to učio. Kreći ljudi! Ja, evo Luković će Sve je cool. Ljudi moji sad krećam, šta ti hoćeš? Pa znam da ne vidiš, što moram da stignete. Idemo! Šalim se. Odlučujuća borba. Odlučujuća runda, sad nagrađasti tim, ljudi moji. Ajmo, šta ti se desi? Kreće akcija. Skycraft se krije ovdje iz ovog drveta, ne pojmo ja šta je ovo. A naranđasti tim mnogo dobro koristi strele, to je prednost velika. Da. Imaju prednost, ljudi moji, 4-2. Kao da im je tata Robin Hood. Ovo sada kreće Warcraft na Nugata. Jedan iz plavog tima je došao. Jedan iz plavog tima je već gotov. Neki srcići leteš na evo. A zaljubljene duše. Zaljubljeni. Ko se bije, ta se voli. I opet 3-2, ako se ovaj nije sakrio negdje. Ajmo da vidimo sada Nugatu koga će da cepa ovdje Skycraft. Skycraft i Warcraft, mislim. Evo rampa ovdje, brate. Rampa se sprema za rampa. Opa. Jedan sa Lucky Fighterom. Evo taktike. Warcraft i Lucky Fighter. Ovaj Skycraft juri rampu. Ljudi, ovo je bre... Ja ne znam se koga juri stvarno. Ne, ja nisam očekivao Vlado Krima kako da može igrati. Ajmo da vidimo sada Lucky Fighter i Skycraft. Idemo 3-2. Ovo je gotov. Može Ovo je kraj izgleda. 100 zlatnih jabuka, ne pomažemo. Da vidimo da li će rampa ovdje da se izvuče Skycraft iza njega. Ljudi, ovo je najverovatniji tim, ovo je nevjerovatno. Ovo je nevjerovatno, Nugatu ako izvuče ovu situaciju. Ajmo sad koncentracija na nivou. Ajmo malo podrške za Nugata, ajmo Plavi, ajmo za Nugata. Ajmo, idemo. Ovo je stvarno nevjerovatno. Ajmo podrška za plave sad. Podrška za plave, ajde. I ovdje kraj, ljudi moji, ovo je kraj. Nagrađasti su dobili svaka čast plavima. Imamo pobjednike Sky Champions!